Danas smo radili međuredno špartanje sa špartačom od 12 redova i traktorom 6155M. Setva je rađena na 70 cm, za to nam je potreban uzani set guma koji može da ulazi između dve brazde. Radili smo pomoću navigacije RTK signala 2 cm i puno lakše raditi sa navigacijom, odnosno bez nje teže rukovati. Ovo je harač od 12 redi, veoma teško je održavati, pravac bez navigacije, puno lakše sa navigacijom raditi. Znači, brži pravac možete imati pogled nazad. Sama promjena uzanih i širokih točkova nije toliko komplikovano, dosta brzo se to odradi. Na ovom setu uzanih točkova ima i dodatak duplih nazad točkova, može da dođe u samoj set. To mi je potrebno za teže mašine da ne bi propadalo u zemlju. Za sada sam zadovoljan, traktor postiže univerzalnost za zamenu manjeg traktora, znači radi sve ove lakše poslove, a poslije ćemo vidjeti i teže poslove kako obavi. Sam rad sa ovim traktorom je dosta lak, zato što je kabina hermetički zatvorena, ne ulazi prašina, sama navigacija drži pravac, znači bukvalno ja sam tu da kontrolišem i da okrenem na uvratini. Klima radi, znači nije toplo unutra.